Jel očekuješ da ne bude problema na tribinama, atmosfera? Atmosfera će biti usijana normalno, to se očekuje, ali neće biti nekih problema većih. Koji inače kad dolaze, više se to u novinama priča kao da će biti ne znam šta, u principu bude navijanje korektno. Tri boda! Su pobedili mladi, mlada reprezentacija Španije. Jeste videli to? Je, to smo Marko Petković, Marko Petković. Mitrovića, Bane Jovanović. Pa očekujemo pobedu, jer moraju da se iskupe za remiju u Jermeni i pritom to i Albanija, što je jako bitna utakmica. Veliki smo rivali, ali očekujemo dobru utakmicu. Mora pobjeda, jer ova utakmica više od igre za vas. Više od mora pobjeda. Noze rezultata? 2-0 za nas. Jel mislite da će sve proći korektno u atmosferi? Naravno. Srbija je pobedila Španiju, mlada reprezentacija. Znamo, se očekivalo. Očekivalo se. Da. Ko će da reši utakmicu? Rešit će utakmicu ova divna atmosfera. Da, pobedimo najmanje 3-0. 3-0. Ko će da reši utakmicu? Nadamo se da će da bude Danko Lazović. Jeste videli da je Srbija pobedila Španiju? Nismo još. Svakani čas, momci vam. Idemo na pobedu, bre! Srbija! Hvala.